Mogu da kažem, ohrabrujuću vest da postoje već konkretni dogovor i jedna realizacija onoga što smo mi tokom posete Kini uspeli da uspostavimo. Dakle, mi smo uspeli da ubacimo u agendu sastanak na najvišem nivou, to sa predsednikom Kine i sa premijerom Kine i sa predsednikom Svekineskog narodnog kongresa i sa gradonačelnikom Pekinga, to su sve sastanci koje naša delegacija imala. Uspeli smo da afirmišemo pitanje, odnosno našu želju i odlučnost da u Pekingu bude otvoren kulturni centar Republike Srbije. I predsednik Kine i premijer i gradonačelnik Pekinga su vrlo zdušno i sa odobravanjem, i ja kažem, slobodno mogu da kažem, i sa jednom radošću, ne svakidašnjom za razgovore te vrste, ohrabrili takvu našu inicijativu i rekli su da će sa svoje strane učiniti sve da naš put ka tom cilju bude olakšan i tehnički i finansijski ako bude moguće i organizacijom i tako dalje. Prema tome, ja sam prezadovoljan rezultatima te posete u segmentu, odnosno u okviru oblasti kulturne politike, odnosno u vezi sa našom inicijativom. Nama sledi potpisivanje ugovora, verujemo narednih mesec i po dana. Potrebno je na tom objektu koji smo mi jeli, izabrali ili zapazili, koji nam je i preporučeno, nama je to odgovaralo, ocenili smo da je objekat veoma kvalitetan, potrebno raditi neke radove na rekonstrukciji, to nije bog zna šta.